Greška policija je zato što pokazim stvar je trebalo da pokupi. Bilo ko da je to Jupilja, taj Robijak. Ajde, što pa. Zakonski mora da uzmemo taj materijal. Tako kad smo ovi, to ajde, što je uvijek, to znači, to znači, to se ljak. Kad nađu tamo lijepo nema, ne se stoji vidio sam. Šta kane? Ti je kako god slikam, ti utrčiš ispred je. Ako si probao, djelimo u tečaraku, onda se piješ na mafiju malo.
nabavio neki konjanici. Ono je nabavio neki konjanici, gdje ih nabavio vi? Ti Miroslav neki konjanici nabavljate za. Evo, neki crni arati u nosu. Evo, kaj se zove tomu? Imenke. Imenke. Čekaj da vidimo, da vidimo koliko je ovoj, da mi je pravo po ovoj prešto su donosili. Zalakili su, mi smo gori. Ona je ono ovdje se crni. Ne znam. Pa prolazi ovdje, to je bilo oko dvije. Pa mi je ovdje, Miroslav inađe neki krali. Ne znam, svako ne ima problem. Ovo je neki crni arapin, ali ne znam koliko je ovo jak. Ne znam koliko je jak ovaj crni arapin. 4,2. U devre, gleda ti vidiš. Pa dobro, to je za čiku. Pogledaj, koju daljinu vidim. Šta mlad dečko. Mlad dečko. To je za čiku dobro, on voli taj slav. Jovani su nove. Pa slušaj, ako uzmeš ovoj druga, ova crnova konja će teraš i ti na mafu. Ne, čekam tebe na ovoj sastraktor. Legnem u kanate. U prikulici tebe. Pozdravljaj. Izgubio bi te me o srećan izbrod. Jelem te pozdravljaj. To je poslije toga dobio još pre tri nedelje. Gde podigo flašu čovjek na slike? Pa sašta, brate, da se slika na ovakav dan? Neće samo ti koji kosme. Nosa flašu i viljušku. A nije mi za drugo, nego bažim za trenutak.